Planinarsko društvo Golija iz Ivanjice organizuje 14. septembra akciju Dan pešačenja u kojoj mogu da učestvuju svi građani. Skup je u centru grada u 9:30, a početak pešačenja pola sata kasnije. Tim povodom održan je sastanak sa predstavnicima lokalne samouprave i direktorima škola, pa se očekuje da ova akcija bude masovnija od prošlogodišnje koja je oborila rekord na nivou Srbije. Preko 100 klubova do sada se prijavilo, znači preko 100 gradova učesnika će biti u danu pešačenja, a to je nešto što je sigurno za pohvalu i nešto što znači i nama planinarima, a i samoj populaciji, jer cilj ove akcije nije tipično planinarenje. Mi planinari smo tu da organizujemo akciju, a da svi sugrađani, od najmanjih do najstarijih, izađu u prirodu i da bar na kratko osete taj spoj sa prirodom i posvete sebi bar malo vremena da uživaju u blagodetima, a mi ih u našoj opštini imamo koliko hoćete. Po rečima Aleksandra Markovića, akcija će biti sprovedena u čitavoj Srbiji u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta, Ministarstvom prosvete, Ministarstvom za zaštitu životne sredine, Planinarskim savezom, lokalnim samoupravama i organizacijama. Akcija kreće u 10 sati u subotu iz centra Ivanjice i prvi deo ide se kroz park, odnosno Kej, i dolazi se do Crnjevačkog mosta. Tu se oni koji ne mogu da pešače više, odnosi se na decu iz vrtića i na starije ljude, oni se istom trasom vraćaju do centra grada, a oni koji mogu nastavljaju kroz Crnjevo prema Beševićima, onom novom naselju turističkom. Tu će biti kraće zadržavanje, uživanje u panorami Ivanjice i istom stazom se vraćamo nazad. Zašto to kažem istom stazom? Pa faktor broj jedan za ovakve akcije je bezbednost, a nekako nam je tu najbezbednije da prođemo, s tim što će naravno i u dogovoru sa policijom bit će obezbeđeni svi prelazi i svi putni pravci gde se kreću vozila. Mislim da je ovo sjajan početak jedne odlične saradnje i zahvalio bi se još jedan put i lokalnoj samoupravi i direktorima škola na izuzetnoj saradnji. Ove i slične akcije razvijaju svest o zdravom načinu života.